Peškan Filipi, jak ti se ti vidi? To je samo zbog tebe na Peškani. E tako na kom drugoga. E tako. Ne, ja sam voli sa autobusom. Šta bi ne pa? A veliki. Da. Tačno. Sada još imamo ovo. Evo rade potasi, vidiš ga li? A, je. Ti. Veće intro.